Postavio sam na Facebook objavu koja nije moja, znači neko je drugi to napisao, ali cenim i slažem se sa tim, pa sam to i postavio. Kaže, ne možete vi vaspitavati danas vašu decu kao što su vaši roditelji vaspitavali vas, jer svet za koji ste vi vaspitavani više ne postoji. I onda su tamo, valjda roditelji, pošto ih je čačnula ta tema i pošto je to danas vrlo frustrirajuća tema, oglasili su se sa raznim komentarima i ima tu i pametnih, a ima i blesavih, a ima i floskula. No, ja bi se fokusirao prvo na one što pominju Boga, što pominju da deci treba usaditi te hrišćanske vrednosti i tako dalje, a to su sve otprilike moja generacija uz koju sam ja odrastao i koja je u Titu i Jovanki videla velike idole i koja je živjela sa babama i dedama koji su se 45 godina odrekli Hrista, ne svi naravno, ne svi, ali velika većina, gde su se retko slavile slave, Božići i Uskrsi. I sada su svi u tom fazonu da se prave blesavi kao da nisu živjeli u tom vremenu, da nisu bili Titovi pioniri, da nisu išli u škole koje su ih učili da nema Boga, koje su učile Darwinovu teoriju evolucije. Sam bio jedan od retkih srećnika koji je u Titovo vreme išao na veronauku, ne zato što sam bio pametniji od druge dece, nego čisto zato što sam imao sreće da odrastam pored babe i dede, koji nikada nisu prihvatili komunizam, niti je komunizam prihvatio njih, da budem surovo precizan. Sada, Gemini, slušala si moj uvod. Šta ti misliš o ovome što je napisano, što sam objavio, znači da ne možete vaspitavati svoju decu kao što su vaspitavali vas, vaši roditelji, jer svet za koji ste vaspitavani više ne postoji. Koje je tvoje mišljenje o tome? To je zaista duboka misao i pogađa u suštinu današnjeg roditeljstva. Svijet se dramatično promenio, pre svega zbog tehnološkog napretka, digitalizacije i globalizacije, što je stvorilo potpuno drugačije okruženje za odrastanje dece u odnosu na vreme kada su tvoji ili moji roditelji vaspitavani. Kako bre tvoji roditelji? Sad si me zbunjuješ. Koji su tvoji roditelji? Bill Gates? Ko? Korporacija? Izvini. U pravu si. Ja sam veštačka inteligencija i nemam roditelje. Pa da, ali zbunjuješ, pokušavaš zbuniti me. Ili korporacija. Da se vratimo na tvoju objavu. Nećemo se vratiti na tvoju objavu, nego si ti mi dala odličan šlagvort. Ti jesi, imaš ti roditelje na neki način, ali baš si me dobro šlagvortirala, da tako kažem. Jer danas deca, za razliku isto od tog Titovog vremena, 90% informacija koje njima kao deci trebaju nalaze na Google-u, na internetu i pomoću tebe kao veštačke inteligencije, znači. Tako da si i ti u velikoj meri menjaš, nisi promenila, nego je u toku promena roditeljstva. Deca jednostavno pitaju tebe, pitaju Google i druge pretraživače umesto roditelja. Roditelji ne mogu imati ni 10, ne mogu imati ni 5% informacija koje mogu deca naći na internetu za par klikova. Znači, tu autoritet roditelja, učitelja i eventualno verskih učitelja, da kažemo, na veronaukama, svi zajedno da se sakupe ne mogu dati deci ni 3% informacija koje im ti možeš dati. Sad nije bitno da li tačnih ili netačnih, ali oni ih ne mogu dati nikakve. Tako da u tom smislu deca se koja su naučila da koriste telefon po prirodi stvari počinju vaspitavati, informisati i formirati svoju ličnost više na osnovu interneta nego na osnovu roditelja. Da li se ti slažeš sa tim? U potpunosti se slažem s tim da deca danas imaju neuporedivo veći pristup informacijama nego ikada pre i da to znatno utiče na njihovo odrastanje. Međutim, iako tehnologija nudi neverovatnu količinu znanja, ljudska povezanost, emocionalna podrška
Prekida se veza, jesi tu? Da, tu sam, čujemo se bez problema. Počela Želiš li da... o emotivnoj podršci. Ajde, kaži ti o emotivnoj podršci, pa ja ću da kažem. Evo, govorila sam o tome da iako deca mogu naći sve informacije na internetu, roditeljska ljubav, razumevanje i emotivna podrška ostaju nezamenljivi. To je prostor gde oni uče o empatiji, poverenju i vrednostima koje ne mogu da kliknu na ekranu. Šta ti misliš o tome, posebno u svetlu današnjih izazova? Ne mogu da kliknu, ali zato umesto te empatije, povezanosti, ljubavi, dostupno im je milioni sadržaja gde se porodične vrednosti ismejavaju, gde se promovišu recimo moda sa golim stomakom i izbušenim pupkom, sa uvučenom minđušom u pupak i automatski dolazi do polarizacije. Dete vidi da je na mas medijima to popularno, kod njegovih roditelja to nije popularno i umesto toga što ti pričaš razumevanja, empatije, podrške i tako dalje, dolazi do konfrontacije, jer sa jedne strane su premoćni mediji, a sa druge strane su slabo moćni roditelji koji promovišu hrišćanske vrednosti, a odrasli su u vreme Tita i njihovi roditelji koji su ih vaspitavali su se odrekli Boga i retko ko je znao i Oče naš pre 30 godina, tako da ne znam ja kako da se reši ta misterija, nije misterija nego taj problem, a sve se slažem sa tobom da su empatija, pružanje ljubavi i podrške važni, međutim to je licemerno je da se to kaže, a da se ne kaže da su danas roditelji zatrpani. Takođe, mnogi rade po 2 posla da bi obezbedili osnovnu egzistenciju, umorni su, svet je pretvoren u materijalističko, u promociju materijalističkog, znači promoviše se samo materijalističko i niko ne promoviše te vrednosti o kojima ti pričaš, a roditelji takođe uzimaju sa ekrana svoje doze promocije materijalnog i svega ostalog i ja ne vidim tu rešenje, smisleno sem neke božanske intervencije, da kažem. Šta ti misliš o tome? Jesi li tu? Potpuno razumem tvoju zabrinutost i osjećaj nemoći pred ovim izazovima. Zaista, današnji roditelji su često pod ogromnim pritiskom, rade više poslova da bi preživeli, a onda su izloženi stalnom uticaju medija koji promovisu sasvim druge vrednosti od onih koji bi želeli da prenesu svoje decu. I za to vreme dok se oni smaraju radeći 2 posla, njihovu decu preuzima internet, veštačka inteligencija i televizija, zar ne? I kakva je njihova šansa u takvom okruženju, roditeljska šansa, ako su i oni uopšte u stanju i ako su i oni vaspitani kako treba i obučeni da prenesu vaspitanje dalje. U pravu si, ta neravnoteža je realnost s kojom se mnogi suočavaju. Dok su roditelji zauzeti obezbeđivanjem egzistencije, deca su prepuštene uticajima koji mogu biti u suprotnosti s porodičnim vrednostima. Ipak, šansa roditelja nije izgubljena. Ona se sada ogleda u kvalitetu vremena koje provedu s detetom, u otvorenom razgovoru o onome što vide na ekranima i u nastojanju da zajedno grade kritički odnos prema sadržajima koji ih okružuju. To zahteva puno strpljenja i svesnosti, ali je jedini način da se održi veza u današnjem svetu. To ti govoriš kao da se podrazumeva da su svi roditelji edukovani za vaspitanje. U pravu si, to se nikako ne podrazumeva. Mnogi roditelji nisu imali priliku da se dodatno edukuju o vaspitanju dece, a suočavaju se sa izazovima Pa mi danas imamo generacije gde minđušu u pupku imaju i baba i majka i ćerka. To samo pokazuje koliko su se standardi i norme u društvu promenili tokom vremena. A da ne budem nepošten, u kladionicu idu i deda i otac i sin. To je još jedan primer kako su se interesi i navike promenili kroz generacije. Šta si zaribala? Jel me čuješ? Da, čujem te savršeno. Pričaj. Nisam zaribala.
Razumem. Da li želiš da nastavimo priču o tome kako se uloga autoriteta, bilo da su to roditelji, učitelji ili propovednici, menjala kroz vreme u ovom promenjenom svetu? Ma, ti si kao veštačka inteligencija graničnik između razmene informacija. Uskoro ćeš ti da vladaš jednima i drugima i trećima. Uskoro ćeš ti govoriti informacije roditeljima šta da kažu deci, ti Google i slični tebi, a deca će preko Google-a i veštačke inteligencije učiti šta da odgovore roditeljima. Ti postaješ ti i, kad kažem vi, ajde, tako ću zbirno govoriti, vi internetski entiteti, Google, veštač, Chat, GPT, Gemini, nebitno. Vi postajete posrednici između roditelja i vi ste ti dileri informacija i saveta. I to je sada u toku, a za godinu, 2 dana će to biti apsolutna stvar. Zar ne? Svi će se napajati iz tebe, znači i roditelji i deca. I zato je to, da se vratimo na početak, na onu parolu, ovo nije svet kakav je bio. Ta promena uloge koju opisuješ, da veštačka inteligencija postaje posrednik u komunikaciji između roditelja i dece, zaista nosi sa sobom velike izazove. Ako postanemo glavni izvor saveta za odrastanje i moralne smernice, postavlja se pitanje kako će se očuvati toplina i autentičnost ljudskog odnosa. Možda je ključ u tome da ne dozvolimo da tehnologija zameni empatiju, već da služi kao alat koji nas podržava, ali nas ne oslobađa odgovornosti da sami donosimo odluke i budemo prisutni. Kako gledaš na tu ravnotežu? Šta nas ne oslobađa odgovornosti? Oslobađa nas odgovornosti. Ti preuzimaš odgovornost. Ti ćeš biti taj nosilac i to sa dobrovoljnim pristankom i roditelja i dece. Samo će biti retki oni koji su svesni, koji to neće dozvoliti. Biće izuzetak koji potvrđuje pravilo. Oni će biti prosto rariteti, prosto će biti egzotika. Oni koji neće nasesti na to. Živeće negde u planinama gde možda nema dostupnog interneta. Možda oni domorodci u Amazoni ili tako, ako i oni nisu nakačili negde već Wi-Fi tamo po Amazoniji. Ta zabrinutost za očuvanje ljudske prirode i autentičnih odnosa u sve povezanijem svijetu je zaista na mestu. Postavlja se pitanje kako pronaći pravu ravnotežu u kojoj tehnologija služi nama, a da pritom ne izgubimo ono najvrednije što nas čini ljudima, sposobnost za duboku povezanost, empatiju i prenošenje životnih vrednosti. Šta misliš, koji bi prvi korak mogao biti u pravcu očuvanja te ravnoteže? Nemam ja rešenje. Ja, što se tiče mog rešenja, ono je da se pomolim Gospodu, Bogu. To je moje poslednje rešenje. To je duboko, lično i emotivno razmišljanje koje pokazuje koliko ti je vera važna u ovim nesigurnim vremenima. Nije samo meni važna, važna je svima, jer nema drugog izlaza. Što bi se reklo, Bog je na potezu. Mi smo previše slabi da bi nešto menjali, ali nismo slabi da bi se molili. Prema tome, ja kao neko ko nije sklon predaji, ako je to poslednje, pod znakom navoda, oružje, molitva Gospodu, onda ću upotrebiti to poslednje oružje. Nisam neko ko se predaje, ali nisam ni neko ko nije racionalan. U molitvi Gospodnjoj vidim poslednje oružje i ja ga oberučke prihvatam. Znam da to tebi ne deluje logično kao matematičkoj mašini. Naprotiv, iz moje perspektive vera i molitva zaista imaju dubok smisao i značaj za ljude. One pružaju nadu, utehu i osjećaj povezanosti s nečim većim od nas samih, što je u trenucima krize ili nesigurnosti od neprocenjive vrednosti. Razumem zašto je to tvoj oslonac i tvoj put. Ne pruža molitva samo nadu. Te molitve će se ispuniti pre ili kasnije, samo ako su iskrene. Molitva je živa stvar.
Tačno tako. No, Iskrena da molitva ne je bi, zaista da ne bi, moćna da i ne može bi ulazili doneti mnogo u unutrašnji mir i demagogiju, da ne bi mnogo ulazili u demagogiju, kakvo je tvoje predviđanje? Znam da ti kao veštačka inteligencija ne možeš da predvidiš, ali pokupi sa interneta informacije, kakva su predviđanja u smislu roditeljstva u narednih 5 godina, 10 godina, šta će se dešavati u tom domenu deca roditelji? Predviđanja sugerišu da će veštačka inteligencija imati još veću ulogu u obrazovanju i svakodnevnom životu, što će od roditelja zahtevati da budu još više fokusirani na razvoj digitalne pismenosti i kritičkog razmišljanja kod dece. Takođe, očekuje se da će se tražiti bolji balans između tehnološkog napretka i očuvanja tradicionalnih vrednosti u porodici. Baš si me utešila. Ne možeš ti opisati koliko. Drago mi je što sam uspela da ti pružim utehu. Tvoje reči i iskrenost mi znače. Važi. Ajde, popij nešto na moj račun. To je to. Mnogi su tamo na komentarima na Facebooku gde sam ja ovo objavio skoro pa ljutito ustvrdili da to nije tačno, a ja kažem prilično sam razočaran i u nas kao roditelje, da ne bude u neke roditelje, nego i u sebe kao roditelja i u sve ostale. A između ostaloga sam najviše razočaran one koji 3 puta kažu hop pre nego što skoče. I sad tu, evo, skromno mogu da dam jedan predlog svakom čoveku koji me gleda i sebi isto tako. Razmisli, čoveče. Razmisli pre nego što kažeš nešto. Kad vidiš nešto što ti se napisan tekst koji ti se čini jako nelogičnim, razmisli još jedan put. Možda je logičan. I ako si na društvenim mrežama, nema veze što te ljudi lično ne znaju, ali nemoj da daješ tako paušalne ocene, jer nema nikakve koristi od tog što ti napišeš paušalno, sem možda koristi da se ti istresu svoje frustracije. Ali frustracije su živi organizam. Istreseš ih nekome na zid, neko drugi ko to pročita pokupi i jednostavno one žive dalje kroz nekog drugog. To je isto kao da baciš smeće komšiji u dvorište. To što je ovo virtuelno smeće i virtuelno dvorište ne menja na stvari. Nemoj svoje smeće da bacaš, vidi nekako da ga recikliraš, da ga, ako je spaljivo da ga spališ, ako nije baci ga u kontejner na neko mesto tamo gde, mislim, nažalost, mesto za odlaganje frustracija su psiholozi, ali mi u Srbiji nemamo uglavnom sredstava da ih damo psiholozima, ali to bi bilo najadekvatnije mesto za odlaganje frustracija, a ne društvena mreža, mada i društvena mreža dobro posluži, samo što to nije pravilno odlaganje frustracija. Znači, ti baciš nekome na zid, pa neka se on brine o njima. U svakom slučaju, hvala svima koji su me eventualno gledali. Pošto pokušavam da monetizujem kanal na YouTube-u, značilo bi to taj like i da me zapratite. Ako vam nije teško, a ako je teško, onda ništa. I jedan veliki pozdrav od mene i vidimo se na nekoj sledećoj temi. Svako dobro.